Ono što je bitno, to je da smo mi sa svim ovim sastancima o kojima sam govorila, sa svim ovim, zaista, evo, ja sam recimo imala sastanak sa svim ambasadorima zemalja članica Evropske unije koji je trajao skoro 3 sata. Dakle, mi smo ga vrlo detaljno i otvoreno analizirali, mi smo predočili naše viđenje, gde mislimo da nije do kraja uvaženo i notirano ono što smo uradili, gde mislimo da je bilo političkih ocena. Dakle, odmah se konotacija, dakle, ubacuje, aha, tu sad mi smo negativni, mi se sad svađamo sa nekim i mi sad činimo nešto naže o evropskom putu. Ne, ja mislim da činimo jako dobro, dakle, kredibilitetu Srbije kao ozbiljnog kandidata za članstvo, zato što je to proces susreta dve političke volje. Dakle, Evropske unije s jedne strane, zemalja članica koje jesu ili nisu, dakle, za proširenje na kredibilan način ga podržavaju. S druge strane, zemlje kandidata koja je dobrovoljno i zarad interesa pre svega društva i države ušla u taj proces i prihvatila da bude nadgledana, ocenjivana, dakle, instruirana u smislu, dakle, davanja sugestija, instrukcija šta treba uraditi bolje i brže, i to je jedan sasvim odnos, dakle, ravnopravnih strana u kojem jedna ima obaveze i pristaje da bude u tom smislu, da kažem, i nadgledana i ocenjivana. Ali to ne znači da ta druga strana, i to je suština, to je pogrešno tumačenje evropskih integracija i procesa, da se vi nešto bunite i da ste negativni prema Evropskoj uniji ako ste rekli da nešto mislite da nije onako kako vi vidite. Pa vi ste partner u tom procesu. Pa suština Evropske unije jeste konsenzus. Dakle, čak i kad ima razlika u mišljenju, da se dođe do nekog dogovorne platforme koja može da uvaži i razmimoilaženje u mišljenju, ali neće blokirati zajednički rad i partnerski odnos koji je temelj Evropske unije. Mislim da se tu Srbija pokazuje kao maksimalno ozbiljan i odgovoran kandidat, da smo u tom smislu i sve naše argumente predočili, gde smo mislili da nije notirano dovoljno, gde smo mislili da ima političkih ocena, ali to ne menja, dakle, osnovnu poruku iz izveštaja, to je da je napredak, da napretka ima, da bi trebalo da ide se brže u nekim oblastima, što mislim da ćemo mi na pravi način razumeti i uvažiti, i mi smo i rekli, čini mi se i predsednica vlade i ja smo ponovili više puta, da ćemo ovaj izveštaj sa punom pažnjom i sa punom, dakle, odgovornošću analizirati i na najozbiljniji način shvatiti sve preporuke koje su date.